odavno već kao starac pravi otežalih pleća, s navikom jakom, navlačim reze i ležem s prvim mrakom. Ulica nije za staračke oči i uši, na koraku svakom samoća me davi, samoća me guši, samoća mi iza svakog ugla preti, da će sebe samu gnevom da osveti. Na sreću ili zbog utehe prave, budim se pre bele zore i slušam šta ptice zbore u krošnji iznad moje glave. Priča im ista kao iz detinjstva moga i čistim svaki slog do sloga. Ptice kazuju razgovetnije od čoveka, u svakoj besedi pesmarica neka, a pesma ne zna ni pakost, ni zlobu, ni podlost, ni zavist, ni rugobu. Nije čudo što ptice mogu da lete, samo se raspeva na srca letenja dosete. A ja sa zverinjem se ovde družim i ne družim, uputim kad-kad pogled zverinjoj četi, posljednja hrabrost posustale pameti, oči u oči, pa i zeni moje zverski pogled ukoči. A ja ne verujem sebi otkud mi suze ove, pravda za ljude ili milo za zveri, ko pesmu izneveri, da rida, da grca, svakim otkucajem srca. Ovde niko više ne pripada, ni ispod krošnje, ni ispod kamena, ovde niko više sobom ne vlada, ni kad zvezda žarka miluje temena, ni kad munja gore visoke osvaja, ni kad tuča besove i stresa. Ovde smo bili jedni drugima nalik, ovde smo slični još više, ali to nisu ona pluća stara što život dobri burno udiše. Ostala su samo lica bez rama, kao požutele slike po lađicama, bez traga po reklu, imenu i godinama. Dok prebiram nespretno po njima, sklon sam seti i tugovanju, kao za svakim dragim pokojnikom ili tragičnim junacima po knjigama. Žive u sebi, u meni, a umrli odavno, već kao i ja, smrću koja se čak tako i ne zove, jer i smrt je ime čarobno i lepo za talase kojima duše Gospodu plove. A nekada, dok smo svi pripadali ovde i svak imao svoje uzvišeno mesto, stid je odavao jedino decu što i po voćnjacima tuđim zatiču često. Od stida do gordosti ni staze ni puta. Samo gadosti, velike gadosti, da besprizorni u naumu ne zaluta. Da bar sudije valjano izučiše zanata, mnogi bi osuđen bio da se stidi čak i za svoje misli. Umesto voćke ukradene, strašnu su silu stisli. Silu vlasti ili važnog mesta do njenih nogu, pa za malo pasije časti mater i oca odreći se mogu. Neka me ne pita nikad niko za ove reči, gde im je poreklo, jesu li amanet, koliko je dubog žih bola i jeda na njih nanet. U moje društvo od uvek su mogle i trgovkinje svoga tela, ali nikad gadure razjarenog čela. Ja mogu da zborim i dane i noći sa svakim ko ima greha svoje duše i svoje puti, ali ni želje u meni, ni moći za ono koji snove moje pokuša da zamuti. Nije živo što su snovi nasanjali, ali bez snova ne bismo se u njegu ranjali. Obiđite, goropadni moga doma, moje sanje, nisu nam duše ni kod Gospoda za ravnjanje. Nek žive silni i nek mru u svom svetu, ne bi sila mogla to što ume i što sme da joj misli nečasni ne pletu. Vlada sila, svuku nadjačala, mrežu paukovu oko naših snova spleli, uzdigli se oni mi zanemeli. Sili oduvek, uvek, zanavek svega malo,
a naviljak sena nekad je hranio usta njena. Šepuri se, Sermija, u našem mataru, baš ovde, baš tu na roditeljskom pragu, gde smo jedni od drugima dobro znali svačiju snagu i koliko ko teži na Božjem kantaru. I u vreme pre vremena ove sile, oholi se neki hvatali u kolo. Al to su tek puke lakrdije bile. Na Megdan sili izlazilo samo dete golo. Čak i kad se sa silom trgovalo, pa na kantaru iz šege varalo, nije se pred porotom odgovaralo. Danas i preki sud zaseda zbog nečijeg mrkog pogleda. Kantar i vage ne gode sili. Godi se životom golim, meri se životom pukim, namiruje životom gluvim. Pa koliko života vredi šega nova? Zar posta smo dužnici nečiji što nam radost srca dolazi od sna? Snovi se nikom ne daruju, nigde ne kupuju, nikad ne prodaju, u mašti samo tajnom zapisuju. Kako nasta krivica, gde posta osuda? Buđenje naše mučanje deo snova. O, zar su tako teška nedela moja, da snove svoje sanjam uvek iznova? Nisam probuđen valjano još od mladosti, dugo je, vrlo dugo vreme moga sna. Sve moje veštine i sve moje sklonosti jedino sanja uspeva jasno da mi da. Pamtim sebe u odori sjajnoj, sa krunom predaka časnih na glavi, kralj ili car, al sigurno poglavar, vladar svih želja i nauma svojih. Mnoga carstva videše moje zene, svako detinjstvo komšijsko od pelene do razboritosti viđene, svaku mladicu za buduću caricu, svakog mladića za jednog carevića. Bili smo sve što snovi mogu ispod spuštenih trepavica. Bili smo nasmejana lica, bili smo umna čela, bili smo za vašare i prela, bili smo za slave i zavetine, bili smo reke i pučine, bili smo gore i doline, bili smo sve. Sve miline duše i srca. Oči su krive. Radoznalost očinjeg vida veća je, mnogo veća od svakog stida. Nisu snovi da budan sanjam. Sva dela počnu da liče na magareća. Nedosanjani snovi postaju kajanja, a poraz svaki povija pleća. Što bejahu fijakeri čeze da ih voze zemaljska gospoda, danas su karuce gvozdene zamoćnije od nebeskog svoda. Što bejahu vranci upregnuti, danas su silni, besom svojim utegnuti. To naši snovi ni stići ni dostići. Drzak pred drskošću sile, ipak postajem drugačiji i netremice noćima smišljam neopisivu moć. Da kujem i otkivam od svake zvezde padalice sablje teške i britke za glave zmijske, za bitke istorijske. Pustimo zato da nas silni broji. Račune svoje možda krivo spoji. Što više njihove krivice, lakše ćemo jedni drugima pogledati u lice. Hiljade besramnih navika nas popalo. Zlo svaku bescenje pravdamo, ogrćemo rečima akademskih leksikona i ničice pred njim padamo kao vernik pravi ispred ikona. Zlo je hram koji moćni grade, zlo je vera kojom obesne slade. Nema zala bez vešala, ni vešala da nas guši, dok se sila ne naroguši. Svakom se spahi i molimo, svaki nam čitluk milost nudi, a onda se sami sebi čudimo što više nismo ljudi. Od svih navika ružnih, najteže nam pada što se prebiramo po muci, gde god se zatekli, kafani, crkvi, ulici. Mesta zato postoje da se ljudi lakše zbroje, u veselju, u muci. Mesta zato postoje da ljudi piju i poje, a muka je muka, i za pijanca i za pevca. Navika naša teškog je soja, trpnjama nema pobroja. Preteča svih djela naših bila je nada da ćemo i mi jednom jahati vatrenog ata svuda po svetu,
dok duša strada što nade više nema, da će bar deca naša videti svetlosti sveta, bajka o vatrenom atu gasne ko naša ostarela leta. Svi stari, u red stali, u koloni, jedan drugom u potiljak ukopali, jedan drugom pod plećku zabasali, da kolona pređe u stroj, ma i pred puščanom cevi, pred komandom za boj. Gledati, čekati, jurišati, videli već smo viđeno sve. U gledanju nauči smo 1000 slova, svaki je čovek otvorena knjiga za 5 strana ili 5 tomova. Nema vajde od znanja, pripovedač u modi je pečat gospodara, na otisku jasno piše ko se kome klanja, ko kamđiju prima, ko njome udara. Jurišati, jurišati, to je za mladost, za glavu ludu i ideale. Mladost ovde ne uči note mladosti. Ni ideali nisu što ih pojci poje. Gladne su pesme da ih hrabri doje. Gladnu pesmu ne uči niko. Gladna pesma ne zna za metar. Gladna pesma ne prati slik. U gladnoj pesmi nema metafora i obična hiperbola mora da se peva u vik. Da bar svirci ostaše oni stari. Koliko ko da, sviraz bi na tuđoj muci da se opari i daje. Posljednju paru pruža onaj što decu golu kao kljuse timari, protiv uroka, za decu sve. I pesma nategnuta, i otrpljena jarost gospodara i priznanje greha da se u poniznosti našlo mesta za malo dečijeg smeha. Grešni smo, grehe naše ne spira ni jedna reka, ni ispovest u Božjem hramu. Za naše grehe ni molitva ispevana, ni milost isklesana. Čija je krivica što pogreši smo mesto? A mesta valjda zato postoje, da se ljudi zbroje. Izbrajamo se mi, izbrajamo, uvek kad se sili prohte da nas grešne pohodi, da račune svojim repom svodi. Repovi su uslov našeg mesta pod suncem, ko ne zna pod kojim repom krotki traži hlada, planti, gori, telom i umom strada. Mnoge smo snove imali i mnogi se snovi naši obretoše u stvarnosti i najlošiji sanjar mogao je postati neko mnogo važan. Biti važan što i snažan, biti važan što i odvažan. Biti važan, važno je pravilo života. Bez njega ne bi se odmaklo dalje od običnog skota. Skotu nije važno ko samo gospodari. Skotu nije važno ponos da ostvari. Skotu nije važan život drugog skota, ni budućnost svoga nakota. Kako se ko rodi stari? 10 godina za jedno. 10 godina proleti u nadi da ćemo doveka biti gorostasni i mladi. 10 godina izvuče se obećanjima gospodara da će i za nas život biti darežljiviji kad za njega steknemo dara. Stari od najmlađeg do najstarijeg, čekamo bar godinu kumstva da konačno ispijemo bure vina za sreću i napredak potomstva. Budućnost pravila nema. Budućnost nije ni reč, ni misao, budućnost je samo vapaj koji niko nigde nije zapisao. I dolaze dani. Prođu istom stazom, isto ispraćeni kao dočekani. Kad čekanje postane navika loša, postaje sve jedno šta čekamo, novi život ispod nebeskoga koša ili onaj iza nedočekanog. Vele oni što lutaju svetom, postoje bolja mesta od ovog gde nam sunce reče dobar dan. Baš ta priča nikom nije jasna. Zar sunce nije dobar čas i za onog s one strane brda i za ovog što stoji tu pored nas? Zbog slika koje stižu iz sveta, mi više nismo jedni uz druge. Jedan pored drugog, ni jedan za drugog. Ni vrača da magijom usudi,
ni dželata da ruke krvave umije, ni mudraca da vispreno pokudi, ni sudje da velikodušno pomiluje. Nigde nikog, ni po zvanju, ni po znanju, ni po rodu, ni po pomoz Bogu. A pesnici, lažljivci, smutljivci, u oblacima žive, rečima se dive, slinavci, plačljivci, ni znaju šta pevaju, ni kome pevaju, ni zašto zevaju. U muze se svoje kunu, a muze im ne dižu ni jednu bunu, bez bune ni časnog uzniha, ni čistog stiha. A muški, nemaju više muških obraza, gledaju jedan drugog kao bedak bedaka, važni sebi sami, još samo od badnjaka do badnjaka. Ni čestito crkva, ni ugledno kafana, ni dično ulica. A žene, nigde više srama ni stida, ni nežni pogled očinjeg vida. Ni ognjište kućno na drumu, ni porod na drumu. A deca, rana na srcu najveća, ptići bez krila za buduća uzleća. Čime ih to zadojismo? Majčinim mlekom ili besedom, da je život lep, da nema brige, da nema zala, da treba samo pružiti ruke i život će da ti se da. A ja, nekada najveća nada sveta. Danas ni lista ni cveta, niko više ne sluša starce. Starost samoj sebi smeta, jer promašenog života gorka je postala osveta. I ja, osvetnik svoga života, odavno ne pripadam ovde. A ovaj odraz moga lika na izlozima grada, samo je magija stara koja još ne zna da se ja više ne igram igara gde lepota moja sebi samoj se udvara. A lep sam bio, kao dete još kao sin, još kao dragi, prijatelj i drug, ni dete ni sin. Draga odavno prašta sve što mi na licu piše, slabost ponajviše. Prijatelji više ne prolaze ovuda, a odrazi davni likova njinih na izlazima grada veća su magija od moje i zabluda veća, zloba ponajveća. Samo im još pakosta vetinja, rugobu svoju trpaju izloge gde nekoć su kupovali, a sad čemer, beda, sirotinja. Da mi je smelo s huligana, sve bih izloge polomio ovoga grada. Šta ću ja njima? Šta će oni meni? Kad nakaza umom i vlada. Šta će mi ovolike škole? Šta će mi svo to znanje kad prosjak svaki zaradi više na ponizno klanjanje? Ne bi mi dali ni prosjak da budem. O, u strahu žive, od moga prosjačkog štapa narasla bi batina od koje puca i čelična kapa. U boj, a protiv koga? Jedni druge ne znaju, svi menjaju stranu, danas levi, sutra desni, danas patriote, sutra u izdaju. U borbu, a sačim, ni puške, ni bajoneta, ni gusenice, ni lafeta. U rat, a sakim. Ni komande, ni komandira, ni trubača da juriš zasvira. I opet prizivam narav huligana. Nisu im potrebni ni dobošari, ni trubači da ulete sred megdana. Čast nije i rascopana glava, no pamet što život prespava. A možda pameti nikad nisam ni imao. Možda sam slepac što zamišlja stvari i svet. I možda gluv, pa ne znam da ljudi zbore o ljubavi samo i grle jedni druge kao pčela cvet.
i gluv i slep osjećam kad pčela na kapu mi sleti. Ćuti ona, ćutim ja, strah u njoj, strah u meni. Ona se plaši snage diva, ja u strepnji da će žaoku da zariva. A možda nema bojazni u njoj i nameru nema da gorosta supreti. Iskušava hrabrost moju za dane kad roj izleti. Eh, da smo bar pčele, siti i presiti od Božjeg dara i složni za ulje za svakog koji se usudi vrškaru našu da džara. Ruke i noge, trup, trupina, glava onolika, a obična pčela ima više dela. Badava snaga i moć razjarenog bika, kad mesto pameti rog je ukras čela. Gospodari smišljaju rogate značke, da ih okače na glavice đačke. Diče se barjacima, grbovima plemićkim, a mi prazno saće ostavljamo potomcima. Ni polen, ni med, samo gnev i jed. Ovde je i sunce rugalica, laže da sija, laže da greje, koga? Pakost i zlobu, zavist i licemerje. Ovde je i luna varalica, niskim ne zbori, nikog ne svojata, retko cela, više sakata, skriva se po gori, od ljudi, od čoveka, ako koji ište od nje leka. Ovde sve ima cenu svoju. I obična čaša vode sa izvora, i prirodno pravo tog izbora. Ovde se iz duše plaća, svaki trošak, svaka nagodba, svaka pogodba. A duša se prazni i troši kao riznica svaka, kad je kradljivac pustoši. Od sebe samih krademo vreme buduće slave, i talog ranog ugleda. Kanibali nam nisu ravni, do gladni svačeg i svega žderemo jedni druge preko reda. A gle neverice, o čuda, još stojimo na dva uda. Genetska varka, to nismo mi, to su telesa predaka, to je zamah predanja epova i pripovedaka. Preci su znali kad ustati, kako stati, gde nastupati, na frontu, na barikadi, u kolu, u paradi. O, kakav maler, slava se ne lepi za gene, mnogo truda treba za košare njene, i revolvera, bombi, bajoneta, sablji, šinjela, epoleta, a nekad valja juriš golorukih, gladnih, golih, bosih, neukih. Sudba je sudba, uvek čeka, pa bila grobnica mermerna ili tamnica neka. S precima umrla je hrabro za jurišanje. Skupimo se s mene na uštab za babsko komešanje. Gospodaru posebno prijaju babe. Sve što znaju serviraju gatke i svi apetiti su im za laži slatke. Narod je dobra prilika da gospodar preko narikača jelovnik svoj uslika. Otkud na jednom toliko gospodara? Ko pacovi digli se iz kanala, voda je zlatne u dvore i palate. I sila vojna pred njima uzmicala, da ni pameću slučajno ne zarate. Žao mi je generala, isto kao kaplara. Epoleta svaka ponos duše otvara. Žao mi je. Žao mi je svake ražalovane duše koju gorke, sramne suze guše. A ja ni plač pravi ne znam šta je. Da li je to urlik ranjene zveri ili je dosta da oko zatreperi. Znam samo da ga želim. Želim da podelim. A s kim? Pa nije čast suzu skriti. Časno je bistrom suzom obraz umiti. Časna je suza roditeljska svaka kad dočeka sina junaka. Časna je suza starine kad dični porod zbraja mu godine. Časna je suza dečija kad mraz oštri zaošija. Ja pamtim suze zbog zimske studi,
na skliski sa piljareva, ukočene prste na grudvi ledenici. Pamtim lice prozeblog dečaka, cara svih careva, velikog junaka u snežnoj bici. A ledeno srce u grudima, zebnja, strepnja i nespokoj, šta će to odraslim ljudima? Još ja mogu dečak da budem, još vešt za snežni spust, još hrabar za zimski dan, al kome takmac, kome odan? 100 kožuka i šubara nezgreja starca, studen nemušta ovim gradom vlada, hladne su reči gospodara, hladne su reči drugara, još hladnije misli u svakoj prilici, u kafani, u crkvi, na ulici. O, kad bih jednom još čuo dečju vrisku sa piljareva, iz vremena kad nije bilo besnih kerova i poganih pacova, još jednom da svi budemo ovde, još jednom da sneg bude beo onako kao što sanjali smo da će život nam biti ceo. Još jednom da ih prozovem po imenima, po nameri da uzlete kao prozeble senice, po razdraganosti od jutra do večeri, po dečačkom lukavstvu da se dopadnu jedni drugima i curicama, i curicama, po uglačanim saonicama, po treptaju srca, po snovima, po snovima. Drugovi moji, gde su vaši snovi? Izvrnite džepove, ovo nije igra. Za nama nikada nisu vikali lopovi, lopovi. Čak ni kada smo pohodili tuđe bašče, čak ni kada smo ljubav preotimali, čak ni kada smo bez pitanja vozili bicikle odraslih, čak ni kada su nam uskratili poverenje da i mi učimo zavete koji vernike izvode na Božji put. Drugovi moji, ako ste u snegu piljareva sakrili vaše snove, ako su se snovi vaši otopili sa prolećnim suncem, ako su vaši snovi otplivali potocima ovoga grada, oprašta vam nesmotrenost. Ali drugovi moji, ako ste snove zagubili, ako ste snove promenili, ako sanjate neke snove nepoznate našem detinstvu, ako sanjate snove naših gospodara, ako od gospodarevog gneva ne smete da izađete sa mnom na piljarevo, ja moram da vas se stidim. I moram da vas se odreknem, drugovi moji, jer to je moj dug maturskoj zakletvi. Na vernost smo se obećali. Ni siromaha među nama, ni gazda, ni gospodara, ni ugnjetenih, ni ugnjetača. Stid izneverenih nigde nije zapisan. A ipak danas mi je jasno iščitan u svakom oborenom pogledu, u svakom izbegnutom pomoz Bog, u svakom nepročitanom liku. Moram da vas se stidim i moram da vas se odreknem, drugovi moji, jer to je moj dug i jedinom detinjstvu i jedinoj mladosti koje sam imao. Drugovi moji, odreći ću vas se zauvek. A znate li šta to znači zauvek? Zauvek je dalje, mnogo dalje od najdalje bačene snežne grudve. To je dalje, mnogo dalje od grmića gde je počinjao naš spust niz piljarevo. To je dalje od bilo koje budućnosti. Zauvek je zaista bila budućnost koju smo tajili u prošlim danima, a umrla je našom nepažnjom, pred našim očima, na našim rukama, bez upaljene sveće i lepog pomena. Zauvek je suza sleđena na obrazu. Zauvek je laž da to nije bila suza radosnica. Zauvek će se piljarevo zvati piljarevo. Zauvek piljarevo niko neće voleti takvom ljubavi kao što smo ga mi voleli. Zauvek će piljarevo zbog naše nebrige pohoditi neki strani ljudi i polagati neka svoja prava da ga ruže stranim imenima i crtežima nagrada i svoje mašte. Zauvek ćemo gledati i ćutati. Zauvek ćemo trpeti krunisanja novih gospodara. Zauvek ćemo njihove sluge ostati. Zauvek će postati tužna, najtužnija reč našeg Časlovca. Čast Časlovcu. Zahvaljujući njemu imali smo ime svemu. Za radosti, za tugovanja, za strahove, za hrabrovanja. Ostaje još jedino zauvek da brani zaboravljeni uk,
bolnu ćutnju, tešku slutnju i gorki nauk. Zauvek u magiji sebe oslika, zauvek se ukopa pod kućni prag, kao ona što nema ljudski trag. Zauvek postaješ jedna ružna navika, zauvek otići, ići, ići, zaborav dostići, zaborav svih lepota i čari, ići, ići, spas dostići, spas damara i duše, il trpeti da gospodari zauvek snove nam guše. Neka me ne pita nikad niko za ove reči, gde im je poreklo, jesu li amanet, koliko je dubok žig bola i jeda na njih naneta.